Da, poštovane gledalci, nešto zanimljivo vidite u kadru. To su slike moje i vaše gošće. U pitanju je Biljana Stejić, naša Novopazovčanka. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Hvala, bolje vas našli. Posle Nemačke i Crne Gore malo. Evo vas u Novoj Pazovi. Inače ste Novopazovčanka. Jeste Novopazovčanka. Slikate zanimljive slike, bavite se i dizajnom. Gledalci mogu da posjeti vašu Facebook stranicu, da, i naravno, da vide i nešto da odaberu. Naravno, kako je. Jel možete nekada da se ponovite ili je to to? Pa, recimo, ja sad kažem hoću ovakvu sliku koja je već možda bila ili prodata. Može, može, naravno može da se ponovi. Može. Znači, nikakav problem nije. Sami kupci biraju i dimenzije i boje i slike, čak što više i slike koje mi pošaljam, mogu da uradim, nikakav problem nije. Znači, bilo gde na internetu ili negde na nekoj izložbi da im se dopada neka slika, mogu u svakom momentu da zatraži isto. Ili uvek radite, ili ima posla? Radim. Znate kako, od skoro sam ovde, jedno mesec dana tek, tako da, eto, to je neki početak ovde na ovim prostorima, ali ja se nadam da će biti. Dok ste bili u Crnoj Gori, u Nemačkoj, dobro ste radili. Odlično, bilo je posla. Odlično, da. Da, tamo su ljudi dosta zainteresovani. Dobro zaradili? Jel možete da živite od svog rada? Mogu. Bolje se prodaju inostranstvo nego ovde kod nas? Pa bolje. Znate kako, nigde nije sjajna situacija sada, ali nekako je kod nas ovde specifično i dugo traje. Gledalci mogu da, rekao smo, posete vašu Facebook stranicu i da biraju i koliko će dimenzije ili tako. Jeste, mogu i veće i manje. I dimenzije i boje. Znate kako, obično ljudi biraju te neke boje, dimenzije sprem nameštaja, sprem ostalog interijera, tako da najlakše mi je kad sami izaberu boje, mada nije problem nikakav da ja preporučim boje ili dimenzije ili... Nešto kasnije ćemo malo pogledati jedan insert kako vi to radite i šta radite. Volite svetle boje, primetio sam, vi lično, ali pretpostavljam i da mušteri i kupci. Jeste, uglavnom. Znate kako, ovo su slike, ja većina slika mi je na drvetu. Na platnu nekako više leže onako neke zagasite boje, po mom mišljenju, a ovo su nekako slike specifične malo, tako da ne znam, ja više se opredeljam za svetlije. To su cvetovi, uglavnom, primećujem, biljke, cveće. Pa to je nešto što se uglavnom uklapa u svačiji interijer. Tako da zbog toga ljudi najviše se odlučuju za to. Jeste imali prilike da dođete do kupca i da pogledate namještaj i prostoriju? Da, kako da ne. Pa da predložite? Kako da ne. Čak što više dešavalo se, recimo, da uradim sliku pa da me pozovu posle toga, ukoliko su negde u blizini, naravno, ukoliko to nije neki grad malo dalje, i da recimo ukoliko nešto bi oni dodali možda, ili možda ja da pogledam, tražem moj savjet da ja pogledam kako to izgleda, recimo na zidu, i ukoliko je recimo pozadina malo praznija, onda se doda neka sitnica, neki cvetić, listić ili tako nešto. Je li ima tog nekog pravila da pored recimo krem nameštaja ide nešto svetlije ili pored narandžastog zida? Kako idu te boje? Pa to je sve stvar ukusa. To je sve stvar ukusa, znate. Recimo, dobro je kada se napravi neki kontrast. Nema pravila. Definitivno nema pravila. Kao jednoj umetnosti, ja pretpostavljam. Uglavnom, ljudi se opredeljuju, kažem opet, boje nekako usklađuju sa nameštajem, ali recimo dešava se da napravi neki kontrast, baš veliki kontrast, da bi to eto nešto kao bilo upadljivo. Koju tehniku najviše volite, koju radite? Nema pravila. Nema i pravila. Nema pravila. Znači, ne znam, ja najviše volim recimo ako nešto veselo, da to bude neka priroda, neko cveće. Mogu da crtam i ljudi, životinje, ali to retko ko da traži, a i ja nešto ne volim to da radim posebno. Šta više volite? Više ulje, volim prirodu. Ulje, temperu prirodu. Ili? Ne, radim akrilnim bojama. Isključivo akrilnim bojama, jedino ako je na platnu, onda radim uljanim bojama. Je li to sve iz Srbije, ali se snalazite sa inostranstvom? Da, sve ima kod nas. Možete sve ima kod nas, da, naravno. Znate kako, dešava se da ljudi preteruju koji se bave recimo sličnim ili istim poslom, pa navode recimo posebno kada je u pitanju oslikavanje zidova. Te nabavljaju boje ovamo, te nabavljaju boje tamo, međutim, znači, sve to ima kod nas. Znači, možete i na licu mesta i na zidovima da oslikavate? Da, kako da ne. Po želji? Po želji, isto. Jel krenete s jednom temom, pa
ili vi ili, ili mušterija kažu mi bismo nešto drugo, pa onda to krene u sasvim nekom drugom pravcu. Znate kako, kad su dečije sobe u pitanju, onda otprilike ljudi već znaju šta bi želeli, znaju recimo neke želje njihove dece i tako dalje, to je mnogo lakše. E sada kada su u pitanju dnevni boravak, kuhinja, hodnici, kafići, restorani, diskoteke i tako dalje, to već onako potrebno im mala sugestija. Jer znaju gosti kada vi dolazite, pa ako je recimo se negde kreći, e baš dobro što ste došli, nešto malo da oslikate, pa, ili vi možda sami predložite, ja bih to mogla da vam uradim. Pa znate kako, ako onako uđem u neku priču baš malo dublju, onda mogu da predložim. Ali u principu obično to ide po preporuci, da, po preporuci uglavnom ide. Sve to lepo, a kakve su cene? Pa cene su ovih slika. Se, da, prilagođavam se. Dogovarate? Da, naravno. Ili imate neku svoju uštipnu cenu? Znate kako, ja otprilike imam neku viziju kada su slike u pitanju, posebno ove slike iz delova. Znači, potrebne su mi dimenzije da bih ja odredila neku cenu. Ali recimo kreću se od 1.500 dinara, dve, pa na više. Zavisi od dimenzije. Zavisi dimenzije, zavisi od boja. Neke boje su, imaju slabiju pokrivenost, znate. I onda potrebno je malo više materijala. To su najveće dimenzije koje ste do sada radili? Pa radila sam najveće dimenzije tih slika iz delova, 1,30 m sa 40, recimo najveća, ona sredina. Sad to mora da bude u delovima, vi tako radite ili ne mora bude izjedno? Ne, nikako ne mora, to je znači po želji. Međutim, primetila sam da se ljudima više sviđaju te slike. Jeste, interesantnije. Uvijek su tri dela? Ne, imaju ih u pet delova, u šest, po želji. A kada je, znači, cene su od 1.500 dinara dve, pa na više. A kada je oslikavanje zidova u pitanju, to opet zavisi i od potrošnosti materijala. Znači, ja bih morala da znam kvadraturu od prilike, ili ukoliko ljudi ne znaju šta bi, još se nisu odlučili, pa sad ja mogu da dođem da pogledam prostor, da im predložim nešto, da oni usklade svoje mogućnosti, tako da bude dobro i meni i njima. Gledalci mogu da posjete vašu Facebook stranicu, Beljana oslikavanje zidova, i da pogledaju tamo sve što ih zanima ili da im vi nešto predložite. Da, sve u dogovoru. Kažite mi, jeste planirali neku izložbu, jeste o tome razmišljali, pa Pazova ili okolina? Pa ja sam planirala, ali negde na jesen. Kada prođu godišnji odmor i tako, otprilike na jesen. Javite nam pa da dođemo. Naravno. To lepo da propratimo, ispratimo. Obavezno. Beljana, hvala lepo što ste bili moje gošće. Hvala vama što ste me pozvali.